Majo, rekla si caru da si abortirala jer si izašla bez dinara iz zadruge. Pa odakle ti onda pare za budvu i za sve plastične operacije koje si uradila ljetos? Još uz to zoveš Janjuša ubicom, ko da te je on pištoljem natjerao na abortus? Ti da si htjela odgovornost, odnosno dijete, ti bi ga sebi rodila pa odgajala sama kao i tvoj otac tebe. A vjerujem da bi Janjuš pomagao finansijski. Ma kako da ne, taj gledalac koji je to rekao je teška budaletina, a sad ću ja to da kažem prvo, jer to nisam reka caru na takav način. Oni neka prave djecu pa neki hrađaju sebi i ne krade sa svojim životima što oni hoće. Ja sam uradila ono što sam smatrala da je najbolje i za mene i za druge. Prvo uopšte nije priča onako... Ko bi pomagao? On je rekao čovjek da ga ja neću interesovati. To može da potvrdi i sam do 9. 10. mjeseca. Šta ću ja samo u polupanom psihičkom stanju da uništavam još nečiji život? Pa ja nisam, tolika budala nisam. Da, rekla sam da je jedan od razloga bio to, a ne da je to bio glavni razlog. Meni zaista ne treba da se ja sa 25 godina zarobim, da se posvetim nečemu u čemu znam da možda neću biti 100% ispravna i da pravim neke životne greške na duže staze. Tako da, da, to jeste bilo iz ljubavi, jer ja sam njega toliko voljela da je on bio uz mene. Ja ne bi nijednog trenutka razmišljala i moja prva odluka je bila da. Ali kada sam ja videla kako on reaguje na celu priču, da uopšte nije želio ni da mi se javi na telefon i celu tu priču, uopšte mi je muka više od te priče, abortus, stavit ću tačku na to. Šta je bilo dalje? Odakle mi pare za budvu i operaciju? Odakle meni pare? Pozajmio mi je moj tata. Ali pozajmio, bukvalno. Da. Jer sam izašla bez dinara, a moja operacija, svi znaju da je o meni temeljite operacije, tak i platio. I to je čista budalašta. Nisam ni smjela da mu kažem da sam bila trudna u tom stanju. A dobila sam na kraju neke pare. Pa na kraju sam dobila, da, što su me ljudi častili. Ali to je bilo kad? U kom mesecu? U avgustu? Ja sam u budvi bila u julu. Razumeš? To je bilo pred kraja avgusta. Tako da nek se ne brinu, oni nisu mi sigurno sponzori plaćali ko... Janjuše! Pa Ivana, rekao sam, dobro da, naravno, kad sam izlazio odavde, rekao sam da me odnos više ne interesuje. Taj naš odnos koji je bio, nije mi padalo na pamet, moglo je, vidi, moglo je, ne znam šta se dešao, nije mi interesovalo. Pogotovo kad se vidjelo kakav je taj odnos. Tri mjeseca, zamislite tri mjeseca, ovo što je sad, ovo što gledaju ovdje ljudi koji nisu znali, to je bilo every day, tri mjeseca. Svaki dan puta dva ovo. Puta dva je ovo bilo, ne znam da li su ljudi ovdje bili. Da, to je bilo, znači, tragedija, tako da sam jedva čekao da izađem odavde. Kada je bilo, nije se javio, naravno da se nisam javio prvenstveno, nisam prvo verovao to, to znaju svi ljudi koji mogu da... koji su bili sa mnom, izvini, da, znaju ljudi koji su, onda kada smo, preko jedne osobe, mogu li da završi, slušao sam ti da pričaš, preko jedne osobe koja nam je htjela da nam pomogne, stvarno smo imali razgovor i ona je bila tu, koja je htjela da nam pomogne, da nas spoji nekako, gdje sam ja govorio, ja neću da se viđam sa njom, da ako nema nikoga tu, nije mi padalo na pamet, jer ja znam šta se to dešavalo ranije, kad me navlačila i kad me poturala da se viđam. Pa jeste, kad si me na neki po ljudi, pa pričam iskreno, ženo. Ja se slažem s tobom. Da sam ja njega interesovala i da on mene toliko volao, samo sekund da kažem jednu rečenicu. Pa ko bi volio onaj odnos, jesi ti ženo normalna? Ma niko, zato ti kažem da si ti mene toliko voleo. Kao što si pričao i tad na superfinalu, to ne može se ugasiti za jedan, nije ni bitno. On je volao tebe, nije volao vaš odnos. Ma mene, ma nije volao ni mene, onda je volao drugačije bi se postao, ma mene ni ne zanima. Mogu li da završim samo, ima tu neki još stvari u ovome. Ja nemam nikakve emocije prema njemu, to što ja dobacim njemu, ja to uradim samo da bi Filipa izdrio, on to zna. Dalje. Mene voli ovo, ali ti kažem, koliko sam ga volao, da sam ja to stvarno želela. Kada sam videla da čoveka to ne interesuje, kao što ga ja nisam interesovala u spoljnom svetu, ne vidim potrebu zašto bi ga toliko interesovalo. Ja kada je bila ta žena koja nam je htjela nam pomogne i da popričamo, rekao ovako, ona je bila tu, rekao sam, ja što se mene tiče, ako je to istina, sve što bude trebalo, ako bude finansijski trebalo, ja ću biti tu. Ali, da živim sa njom i da nastavljam odnos... Ti si rekao ovako, ako ti smatraš da treba dete, da nam bude Željko Kulić... Pa normalno, i to možda sam rekao, ali ne bi to. Ali to nije normalno, to nije ljudski kao roditelj, jedan da kažeš. Nije ljudski, rekao sam, neću da svađam, rekao sam sve što bude trebalo, ako to ona odluči tako, to će biti tako. Ma šta, sve što bude trebalo, ti nisi bio tu kad je... To će biti tako, imaće sve od mene. Ali da ja nastavljam da živim, posle svega onoga, da neki odnos imam sa njom. Pa druže, može, vidi, moglo je da ne znam ti šta gori.
Nema veze. Ja ne bi nastavio da imam kad nikakav odnos sa tobom. Ma nije problem, mene boli uvo, ti mene ne interesuješ. To je istina, to ne mogu ja sad da pričam. Ja ti kažem, meni je na kraju krajeva. Jer taj odnos bi završio tragično. Tačno. I kraj, to je najnormalnije. Ja ne vidim osobu koja bi pomisla da to možda treba, e, kao voliš se. Druže, ja sam jedva čekao da izađemo odavde, bre. Jedva čekao, ja kad sam sjeo na onaj skuter, kao da mi neki anđeli se pojavili oko glave. Drago mi je. Druže, govorim onome na skuteru, brzo, brzo. Ne znam, samo Ivana, istina je, nije ponižavanje zbog mene i zbog tebe. Ne, ne, ponižavanje. Ko je rekao ponižavanje? Rekla sam ironičan. Ne, kao da praviš sprdnju. A nije sprdnja, to je stvarno tako. Nije tako, je Majo. Pa tako i ti treba da budeš realna i zama za sebe, kažeš, druže. Pa to nije dobro, beži bre, đavoli. Da treba se maknemo. To je najnormalnije. Zato mi nije jasno tvoja rečenica kada sam ušao ovdje u kuću, da sam ti mnoge odnose poremetila. Znaš, to je smešna priča. Nije imun, pa dobro. Kako misliš mnoge odnose poremetila? To si ti rekao na... Poremetila mi boravak kad je ona tu... Sve sa ženskim osobama druženja, da. Da, baš, nisam u to mislio. Ok, nije tako da poremetila, nego... A tako si i mislio, nego si vidio da... Maja, ja sam mogao da radim šta hoću i da radim, da ti dobacujem i svašta, ja to ne radim. Ali ja sam te juče pitala u pušori kad sam pitala. Ja sam ti iz dobre namere rekao, kao i malo prije, kao i sinoć. Ne mislim ja da ti imaš lošu nameru, ali isto tako mislim da se u mnogim situacijama sladiš, jer onda na neki način, aha, ušto mi drago. Ako ćeš iskreno, ne sladim se. Ako ćeš iskreno, svaki put kad gledam one scene, pomislim da sam ja to. Evo ako ćeš iskreno. Ne, sladiš. Da, stvarno to pomisli. Sladiš, nisi iskreno. Pa ne, stvarno pomisli. Nekad mi bude smiješno kad gledam druže, ne mogu da vjerujem da se dešava ono isto što se dešavalo. I onda svaki put kad se nas dvoje posuđemo, ti izboriš. Da sam ja to trpeo, zamisli. Zamisli ti, Filip, sad treba vas dvoje 7 mjeseci. Pa to je nemoguće izdržati, druže. Pa to je nemoguće 7, pa znaš ti... Ne, znaš koliko sam ja trpeo? Ja sam trpeo mjesec dana, ona 2 mjeseca su bila... Se, to, vidi, neko malo bi rekao da sam ja rekao treba da bude sama, misli kao ti joj kao da ne možeš da gledaš ti svi. Oni se mire tako sve. Ne, Marko, ona ti da, ona ti bude normalna, toliko normalna. Da ti u tom momentu i pomiriš se i stvarno ti uđe pod kožu. I onda sa svim onim što napravi... Ali vi znate da posle toga ide tuča. Pa tuča, i onda je... Volim ovo. Da. Nije normalno taj muškarac onda koji uđe s Majom u vezu ako već zna kakva je Maja. Filipe, ja kad sam krenuo sa njom... To je Janiš rekao prošle godine da se mirio iz razloga što bar posle seksa 15 minuta budu mirni, bar malo mu da da odspava. Ovako mu ne bi dala da odspava. Nažalost je bilo tako. I on je to meni govorio... I onda ja uđem ovde i poremetim sve ženske odspava. Kome poremeti ženu? To meni rekao. Šta si ti meni poremetila? Poremeti te u zatvorenom prostoru. A šta si me poremetila? I prvi dan. Prvi dan. Ti si poremetila, malo prije sam ti rekao, sama sebe si poremetila. Ti si pričala za njega da je najomražen, ti si ušla sa njim. I sama sebi praviš, ti ne praviš nikome ovdje. Nikad u životu ne mogu da bi uradio goru stvar nego što mi on radi. Nikad na ovom svetu. Zato sam i rekao naredno kad su me pitali ko je bolji čovjek ispao prema tebi, čorba ili ja njišću, ja ću uvek reći čorba. Majo, ti nemaš, ja tebe znam, ovdje ću reći Filip. Jer ono što je meni urađeno, to samo ja znam kako. To samo ja znam, nikad ne idem na patetiku, to radiš ti. Ja ću biti dželat, ti bit ću najgora, a ću reći kako jeste. Kao prvo, dok se to dešavalo, ti si se javljala drugim momcima, bila s drugim momcima. To nije, po kojim drugim momcima ti se slikao, sam psom rekao kako ideš da kupuješ polica. Zato što ja tebi ništa nisam verovao, kao što ti danas. Da, pa je to razlog da budemo što tu temu. Da, ja njiše pusti. Ko je tebi mogao bilo što da veruje, breže čovječe? Si ti normalno? Ne, nego tebi koji ti sve što kažeš... Koji ti spavao samo priča da voliš ženu? Ja ono kad je bilo sa čorbom, ja njemu verujem sve što kažeš. Jer ja znam tebe tačno dok pričaš kako ti pričaš. Ti čorba se sad top drugari vidi pro sobu. Ma ne, bre, to. Nego ja znam kad neko laže, kad ne laže. Ja znam tačno kad ti lažeš, kad ja se... Ja s tobom ne želim, ja sam tebi objasnio kad si ušao, ne želim svađu s tobom. A nije s tobom, nešto mi se petio. Nazivala si me ovdje prva
vrijeđala, ne, ja tebe nisam. Ti si mi rekao sam ovo. Ja ću tebi svaki put, evo, ti meni, ti god non stop govori o meni, ja ću svaki put tebi da kažem da ti praviš sranje od ove godine. Pa ti imaš pravo mene... Pa imam, praviš... Idemo dalje, razdužili ste, ostani. Pitanje za Janjuša. Jutro si u pušionici pitao Reš...